Dakle, pre dva dana nas je, poštovani gledalci, pogodila vest o smrti pevača Marinka Rokvića, koji je preminuo u 68. godini nakon borbe sa rakom pankreasa. Uključit ćemo upravo sada gospodina koji ga je voleo, poznavao, poštovao i koji će nam na najbolji mogući način prepričati kako su se upoznali, kako su se družili i kako će ga pamtiti. Gospodin Ljuba Lukić. Gospodine Ljubo, nadam se da se sada dobro čujemo i hvala vam što ste odvojili vaše vreme da se uključite u program Grand Magazina. Pa hvala vama na poziv. Evo, ja se javljam iz Petrovca, ovde vreme je onako, kako da kažem, kišovito i tmurno i nikako baš kao i ovi događaji u poslednje vreme što se događaju nama, ali evo, čujem te prilike, eto, Ljubo, možemo da se čujem. Mi, pre dva dana nas je sve zatekla vest o smrti Marinka Rokvića. Kako ste vi saznali da je on, nažalost, preminuo? Da, tragedija, verujte, ja sam pre neki dan, bile su zadušnice, ja sam bio na groblju da, kako to je običaj kod nas ovde, da upalim sveću za roditelji, za familiju, i dobio sam poziv, stvarno kratku poruku od supruge, kaže, preminuo je Marinko Rokvić. Bilo mi je teško, verujte, da sam, koliko sam ja lepih trenutaka proveo sa tim čovekom i toliko smo se družili zadnjih godina, naravno, nisam ni znao da je on toliko bolestan. Čuo sam da je on bolestan, ali to je ono bilo, da, čovjek bolestan malo. Međutim, kada sam kupio neke novine ovde u Petrovcu jednog dana, ja sam pročitao da je nešto to ozbiljnije i verite da me to strašno potreslo. Tako da, ja sam već izjavio saučešće njihovu porodicu njegovoj pre neki dana na televiziji. Eto tako, šta reći, tragedija i za narodnu muziku, veliku gubitak pre svega za njegovu porodicu, za njegove decu, za prijatelje i naravno veliki gubitak i za našu narodnu muziku, jer znamo ko je bio Marinko Rokvić, čovjek koga moram slobodno da kažem da je bio omiljen među nama. Svi smo ga volili, svi smo se družili sa njim. Bio je čovjek koji je volio i sport i muziku i druženja. Bio sam i na turneji sa njim, koju nikada ne mogu da zaboravim, nekadašnja velika turneja Hit Parada. Ja sam u to vreme bio, počinjao sam da pevam i onda sam upoznao Marinka, malte ne, kad sam došao u Beograd. Jer smo, eto, vežu nas i zajedničke neke uspomene, stvari, veže nas poslovno zajedničke, zato što smo imali zajedničkog kompozitora, našeg Docu Ivankovića, čuvenog, proslavljenog kompozitora Docu Ivankovića, koji je napravio, naravno, znamo svi šta je napravio i za Marinka i za mene, da se ne ponavljam. Tako da smo se družili u svakom momentu. Znam vreme kada smo bili na turneji, kada je upoznao svoju suprugu, bilo je to u Zagrebu i sa jednog hotela, gde smo svi bili tu i navijali. Kaže, dolazi mi jedna predivna obožavateljka, ali nije obična obožavateljka, tako da je to, mi gledamo ono, ko će da dođe kod Marinka, naravno, prišla mu je tada Slavica, današnja supruga, sa kojom je izrodio predivne sinove i ima predivnu porodicu. Dakle, vi ste prisustvovali nekim značajnim trenucima u njegovom životu. Pa jesam, eto, to je ono što sam bio sa njim, što mogu da znam, jer družili smo se tada, bile vreme kada su se održavale takve manifestacije i takvi koncerti su bili gde smo jedino mogli i da se provedemo i da nešto uradimo za publiku. To je tako vreme, bilo vreme koje, naravno, ja mislim da neće skoro da se ponovi. Kako ga pamtite? Evo, malo pre ste rekli da ste imali njegovu podršku, da ste ga upoznali kada ste došli u Beograd, da je ovo zaista nemerljiv gubitak za našu narodnu muziku, ali njegova suština, kako ćete ga vi pamtiti kao čoveka? Pa pamtit ću ga kao jednog predivnog kolegu. Ja sam sa njim bio uvek uvek sam bio sa njim u svakoj prilici kad god je moglo i kad smo igrali futbal, ja do nje volio i sport. Bili smo u ekipi onoj našoj estradnoj sportskoj gde smo bili u reprezentaciji i volio je sport kako je dobro pevo, tako dobro igrao futbal, ali mora da prizna da je bolje pevo. Ali kažem ti, predivan čovjek, predivan kolega, čovjek sa izuzetnim vokalnim
sposobnosti. Mi svi znamo kako je Marinko pevao, svi smo se malte ne ugledali na njega. On je u meni u neku ruku bio i idol, eto, zato što sam ja baš u to vrijeme upoznao ga kada je on radio sa mojim docom, sa našim kompozitorom, docom Ivankovićem, i bio je stariji od mene. Ja sam volio da idem da slušam kada je snimao recimo ploču u Petici, u studiju 5. Ja sam volio, zamolio sam docu koliko puta, rekao, daj, molim te, vodi me, kaže, snimam sa Marinkom novu pesmu, rekao, vodi me, molim te, ja volim da gledam kako on to radi, jer sam već ja počeo da snimam, u to vrijeme se krenulo da se snimaju te ploče. Pučena veza, ali potrudit ćemo se da ponovo uključimo Ljubu. Nažalost, kao što ste mogli vidjeti... Prekide nešto. Da, evo ga, Ljubo, tu smo, jel me čujete? Malo se prekinulo za sekundu. I tako kažem vam, pamtit ću ga kao jednog predivnog kolegu i žao mi što je morao da nas prerano napusti. Da. Kada ste ga posljednji put čuli ili vidjeli, Ljubo? Pa posljednji put smo se vidjeli, moram da priznam, bila je korona, ali prošle godine, otprilike na Banovom Brdu, imamo godinu dana, na Banovom Brdu smo se, pošto sam ja bližu tu na Čukarici, i slučajno smo se sreli, on je znao i da se, sa svima kada se pozdravljao, on se na jedan vrlo šaljiv način pozdravljao sa svima, i sa mnom uvek kada god me vidio, da je zvao Ljupče, Besi, ja njega Maki, i tako, to je bilo nešto zadnje što sam ga video. I eto, na neki način drago mi što sam mogu da ga vidim bar tada i posljednji put. Da. Tužna vest svakako i za muzički svet, ali i za ljude koji su ga poštovali. A sada zaista još više možemo da vidimo koliko je bio voljen i koliko je bio poštovan prvenstveno od kolega. Čujete, Ljubo? Ja nisam čuo, izvini, Ljubo. Da. Kažem da tek da sada još više možemo zapravo da vidimo koliko je bio cenjen i poštovan kod kolega i da će svakako ostati upamćen. Koju numeru smatrate za najprepoznatljiviju od Marinka Rokvića? Pa da vam kažem, mi ćemo ga uvek poštovati i sećat ćemo se njegovih pesama i ostaće on u našim srcima, svi koji su ga volili. Pa pesma Snegovi beli, opet Veljo je, ja mislim da je ta pesma njemu bila prekretnica. On je sa tom pesmom, to je pesma Doci Ivankovića koju ja izuzetno rado pevam u svakoj prilici. I da volim drugu ne mogu, Svađalice moja mala, Samo me potraži, Kitnica, i da ne nabrajamo sve one pesme koje mi pevamo kad god smo negde na nastupima. Mi naravno ne može da prođe nijedan nastup a da ne pevamo pesme Marinka Rokvića. Da. Ljubo, mnogo vam hvala što ste se uključili u program Grand Magazine. Nadam se da ću vas uskoro vidjeti ovdje kod mene uživo u studiju. Veliki pozdrav za vas i vašu porodicu. Pa bit će mi zadovoljstvo. Izvinite, ja sam ovdje, kiša pada u Petrovcu. Naš Petrovac je mali grad, ali je štaći, tu je rodno mjesto. I malo možda, izvinite zbog ovih prekida i pozdravite. Veliki pozdrav za sve gledalce Grand Televizije. Veliki pozdrav. I vama, naravno. Hvala. Hvala, prijatno. Prijatno.